Opet škola. Novi ljubimci. Bolji interfejs. Novi event za familije. I mapa fosila je updateovana. Danas zajedno gledamo koje to sve promjene doneo novi update. Gdje ste sticalice, dobrodošli vi meni na još jedno sticanje, nego izašao novi update na Grandu pa da vidimo šta to danas muči mladog gejmera, ajde da ne dužimo mnogo puce. Pa što se kaže da krenemo od početka. Imamo auto, golfić, sedmica, dobar je, valjda je sedmica, valjda je golf, ali je dobar, sviđa mi se, nide nešto brzo, ali možda se nabuđi lepo, tako da zadovoljan sam. Grand Coinsi 3 dana, malo su potrebali duže, 4 dana, možda ima i sutra, ko zna. A mi idemo na školu. Šta je škola? Imamo, znači, prošle godine smo imali školu, imate na mom kanalu snimljen klip o tome. Sad je malo lakša, nije fizički ono odvojeno, mora se ide u školu, nego se klikne dole u meni ovaj. Tu si u školu, si, rešiš ove ukrštenice, koliko daje? 50.000 poena. Aj dalje da vidimo. Matematika, moja bolna, dobro, ovo je lako. Naučio sam na pamet, valjda. Kako se zove rezultat množenja dva broja? Multiplikator. I kako se zove hipotenuza, valjda? Eto, dobio sam 50.000 poena, ajmo opet u školu, neću sad ja sve ovo, imate drugi ovo resursi, neki put su jefti, neki put su skupi, scrap metal je 2, 3, 5.000 dolara, tako da to je jeftino, možda se uradi. I imamo 50, 200, 50.000 poena i može još da kažemo 25.000 se dobija na sat, i ako lepo krećite zidove 10 sati dnevno, možda dobijete 250.000, 500.000 vam je zagarantovana suma ako igrate 10 sati, ako igrate više ili manje, vi izračunajte. Moj neki prosjek je 700.000, sad što vam pričam to, sad ćete da vidite. Jel sljedeći imamo prodavnicu, gdje imamo aute iz ove godine i aute iz prošle godine, imamo ovdje tu neki Ferrari, Porsche i neki Mini Morris i čuda, automobili. E sad, ja hoću da kupim ovaj kao BMW, valjda je BMW, jeste, M5 Competition. I šta, došli smo do zaključka da je ove godine mnogo lakša škola nego prošle godine. Izuzev to što ne mora da se ide fizički u školu, nego može samo da se rešava tu, što se kaže, freelance, rad od daljine. 50 miliona poena je BMW M5 Competition i meni će trebati sa 700.000 poena dnevno 72 dana. A u kojem slučaju, ako hoću ovog Porsche, Macan, Cayenne, šta god je, da kupim za 75 miliona poena, meni će trebati 107 dana. Tako da skupljate poeni ako gledate ove aute. Ako kojim slučajem nećete da kupite auto, ima tu dosta dobrih džopki. A sad ću da vam pokažem nešto najbolje, što se zove ruksak. Imate tu ruksak da kupite za 5 miliona poena, to nije puno da se skupi, možda kupite 1, 2, 3 koji vam se sviđa, na primjer ovaj kao Harry Potter neki, tu je baš je dobar. I dnevni top, samo što ja ne dobijam kutiju, ne znam gdje su moje kutije, muđo, gdje su moje kutije, vraće. Znači, tu ima dnevni top, top 20 igrači, globalni vrh i dnevni, znači globalni vrh, evo ga, najbolji učenik Maršala Habib, učiteljice, učiteljice, ja znam. U kojem slučaju, zahvale vam poeni, poeni možda se dokupe, evo, kaže, jedan novčić, 30.000 poena, i vama zahvali 300.000 poena, vi date 10 novčića i kupite 300.000 poena i uzmete auto, ranac ili šta god to bilo. Samo hoću da vidim ove kutije, teo sam da vam pokažem, ali nisam dobio, jesam, tu sam negde, sleduje me, ali nema ih, ali dobro, o tom potom. Druga stvar na dnevnom redu, kao što vidite, opšte je navalica drveta, pečuraka, jagoda, svetleće kamenja, koji su ljudi teli da prodaju za 900.000, a nisu uspjeli, Mone je prodao za 500, 400 i 300.000, tako da, ko je uspao sticu, ko nije uspao, jebi ga, sljedeći krug, više sreće iduće godine. E sad, da vidimo, čekaj samo ja da se organizujem. Izrada predmeta, kaže, došli nam novi kućni ljubimci, ta panda i taj patak, patkica, ona od ubrusa, ona od Perfex. I sada bi tu, da kažemo, patkicu, lepše mi nekako ime, treba da odete u pet shop da kupite ovo, to je nešto jeftino, nebitno,
5 svetlećih kamenja, uglavnom se vi imaju, cena im je tu 200.000, računajte plus minus, možda i 300 nabavite, ali to nije neka razlika. I trebamo ovih 5 eliksira. 30% šanse je da dobijete ljubimca koji može da se proda normalno, ljudi ga prodaju 65, evo sad je već 50 miliona, ali još će padati cena vremenom, tako će i ove druge namirnice koje treba da se šta prave eliksiri. I onda će i to da pada. Ja to ne pravim normalno, ja sam stica. Ja to prodem, ali ko šta voli nek izvoli. Pečurke, jagode, drva. Treba vam 1000 pečuraka, pošto vam treba 5 eliksira, treba vam 1000 jagoda i treba vam 250 drva. Ajde, neću sad da vam, u stvari ću vam kažem. Pečurke se kreću od 6000 pa niže, jagode se kreću od 3000 pa niže, a drva se kreću isto tako od 4000 pa niže. Kako ide vreme, to će sve da pada, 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 što se kaže inflacija. 5 eliksira kad kraftujete, prodaj ih na pijacu, 3,5 miliona je mnogo, jer kućni ljubimac, ako sve kupite, treba da izađe 10 miliona. Znači to je neka realna cena, 10 miliona. Tako da ne može da ga prodaju za 50 miliona. Ćao. Interfejs i mapa fosila. Ajmo ovako. Kad kliknete i slovo, vidite novi interfejs. Malo je lepo na ko što se kaže. Malo je čudan drugačiji dok se naviknete. Ali je bolja stvar. Malo je tamniji, nije ono. Malo je tamniji, ali dobra je stvar. Tako da meni se sviđa, ja sam zadovoljan. Eto, pravo mi je auto. Mora da ga ubijem. Nema veze, postaviću. Imamo M događaj boljove. Evo, od igrača, ovo serverski, organizacije, ovo je serverski i imamo svi ovi događaj i to baš lepe su ove sličice, lepo sve piše, a ne, a šta je to 19.5, da nije to možda bizvor? To je što se tiče toga, a mapa fosila je updateovana. Ima bolje spotove, ima ova strelica kao što vidite, sad znate gde se nalazite na mapu fosila, a ne da obrćem glavu u monitor, da dubim i ostalo. Ima više ovih zebancija, bolji su spotovi, nije ono odeš na Mount Chilija da nađeš metal, pogineš, zaboraviš i po šta si otišao. Ali sad je to mnogo bolje, tako da srećan lov. I za kraj sam ostavio porodični event. Evo imate ovo zadnje kao krađa mašine i kad kliknete na to imate saznaj rutu, kad ukradete tu mašinu i kad je postavite kod svoje porodične kuće, vi dobijate 1000 dolara svakog minuta. Sad vreme 60.000 dolara nije neka para, ali koji ti dava džaba novo ne manje. Evo sad mašina trenutno nije postavljena, čekajte da se postavi kod familiarne kuće da biste vidjeli lokaciju. Što se kaže, dušu daje da se nabiju varnovi jer ljudi krše pravila dosta, ali šta je, tu je. Ako hoćete da farmate pare, eto, eto vam ga pa farmajte. A ukoliko još niste počeli da igrate na najboljem balkanskom serveru, imate dole referral link u opisu, registrujete se i šta, javite se meni. Posle 5 godina napunjenih u gradu dobijete 200.000. Ako pozovete drugara koji još nije krenuo da igra, i ti i tvoj drugar po 200.000. Ja mislim da je sasvim zadovoljavajuća suma, tako da krenite da dođete da si igramo zajedno, a mi idemo na sljedeće sticanje. Slušajte me ovako, ukrali su nam mašinu za štampanje novac. To ne sme da se desi. Idemo sad tamo da gi se napijemo krv, mašina je naša. Mi ćemo samo da sticamo pare. Ajmo, pakujte se po auta, tagujte lokaciju i krećemo. Jeste upakovani svi? Da. Ajmo polako. Da. Jeste tagovali svi na GPS-u? Da. Krećemo. Rasporedite se lepo svi puški u ruki. Dobro. Ajmo ovamo svi. Muško, ti li me dođe moju mašinu da kradeš, a? Opa, you money, predaj se. Opa. To si došao moju mašinu da kradeš, be, alo? Ma nisu ja, brate, neko drugi se, ja sam ođe. To je to, aj neće te diram, znači nemoj da mi kradeš pare, bre, moj leba. Čekajte, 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 ovaj hoće da pliva uzvodno, čekajte, zaboravio sam ovog dečka. E, imaš 654 puške na glavu, aj malo da plivaš uzvodno, skini taj pancir da mi se ne udaviš. Aj, skini pancir i... Aha. Ko je taj? Jedi, mano. Ajde, ajde, uzvodno da plivaš.
Ajde. 5 sekunde, ajde, ajde. Gini pancir da se ne udaviš. A već je se udavi. Pa hoće da pliva uzvodno, kaže Čikamone, Čikamone, molim te nauči me da plivam uzvodno. I evo, naučili smo ga da pliva uzvodno. Ajmo, može, pakujte se pa ute, idemo. Slušajte me, Šuks na ratnici, to je to, mašina je naša. 24-7 je držimo. Ajde, dođite svi oko mene, bonus da podelim. Svi na svoje pozicije i nastavite dalji rad po planu sa sticanjem. Hvala, šefe. Sticalice, dođemo do kraja. Ukoliko vam se video svidio, stavite lajkić. A ukoliko stavite lajkić, na 150 lajkova imamo Milku na giveaway. 200 lajkova 3 miliona, 250 lajkova 5 miliona na giveaway, tako da ne žbunarite mi te lajkove, ostanite mi vedri, zdravi, lepi, nasmijeni kao što ste bili do sad, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili nekom sljedećem streamu, pozdrav! Nemam akida da imam, da ne budemo plošari, kad uzmem te pare taj dan, jedan živimo ko bogat.